zove? Mali Marko. Izvolite. Halo, dobar dan, ovde Marko. Da li je to poslastičarnica? Jeste, izvoli. Meni je za nekoliko dana rođendan, pa mi je mama ostavila vaš broj telefona. Da ja pitam da li imate onakvu tortu kakva meni treba. A kakva tebi, maco, treba? Da bude na sprat. Ima. Meni treba jedna velika torta, Dobro. da bude široka, da ima mnogo šlaga Aha. i da ima tetu. Bebu. Tetu. Aha. Važi. Evo samo trenutak, maco. Halo, Izvolite. jel vi prodajete torte? Da. Evo ovako, ja hoću jednu veliku tortu, široku, sa puno šlaga i da ima tetu. I da ima? Tetu. Bebu. Tetu. Sad ću da vam objasnim. Moj brat iz Amerike je pre 2 meseca punio 18 godina i on je imao jednu jako veliku tortu sa puno šlaga i odatle je iskočila jedna teta sa plavom kosom. Jo. A kako te... Jer poručili kod nas u tortu ili kako? Ja hoću takvu tortu da poručim kod vas. Mico, može neko od tvojih da dođe pa ovdje da vidi katalog pa razumeš da poruči? Imate tetu u katalogu. Nemamo. Pa kako nemate, kolo mi iskače iz torte? Halo? Dobar dan, izvolite. Meni treba jedna široka i velika torta sa puno šlaga Dobro. i sa tetom. Molim? I sa tetom. I sa tetom. Kada ćete da dođete da je naručite ovdje? Pa moram prvo da čujem kakve tete imate. Tete? Pa morate da dođete da pogledate. Imate neku plavu? Imamo. Jesu kupaće? Jesu. Jel jedu šlag? Jedu. Ali nemoj da mi pojedu sav. Neće. Možete da mi ispričate jedan vic? Pa ne mogu trenutno, radimo, imamo posle. Ukoliko dođete danas, mi ćemo vam ispričati vic i pokazat ćemo vam tete plave. Većinom su nam plave tete. Uz osmeh život dobro zvuči.